Ja sam želeo da vas pitam, naš jedan sugrađanin koji je oduševljen bazenom, pita zašto nema one osnovne stvari, on je invalid, nema rukohvata za ulazak u bazen. Kad je zatvoreni bazen u pitanju, tu nikakvih prigovora nema. Ma da, evo, ja kažem da je to dobro pitanje. Prvo da kažem da mi smo jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima program adaptivnog plivanja u celoj Srbiji, to je potpuno besplatni program, da mi plaćamo jednog instruktora plivanja za adaptivno plivanje, to na zatvorenom bazenu odlično funkcioniše. Tamo imamo liftovi i znači stvarno to dobro funkcioniše. Što se tiče otvorenog bazena, ja ću već danas da proverim, mislim da je to dobro pitanje, prosto mislim da mora da bude pristupačan otvoreni bazen. Danas ću proveriti sa Banetom Kostićem, sa nadzorom i već u toku dana ćete imati odgovor na ovo pitanje. Mislim stvarno da je pitanje korektno i dobro. U ime ovih ljudi i ovog čovjeka koji se javio, ja vam se zahvaljujem. Znam da ste čovjek od akcije i da ste preduzeti, ali prosto ne mogu da verujem da se gradi bazen bez rukohvata. Pa ja prosto mislim da sigurno sigurno postoji neki nalog, proverit ću danas, čak i ako se desi neke propuste, ja kažem da će se to evo već za neki dan sve to biti u redu kako treba.